Fuck! I nalazi se opusta how to do. Fuck! Sad ćemo vidjeti kako se to radi. Gledaj! Fuck! Mobitel sam stavio tu, jel dobro sad? Nemam pojma. Fuck! Prebacio sam mobitel ovdje zato što je tu bolje. Nije bolje. Fuck! Imamo farbu! Imamo malo kose na glavi. Evo vidi kako će to izgledati. Znači, ne znam kao što je. Fuck! A šta će mi četkice? Šta sam uzao četkicu? Fuck! Ovako se farba kosa. Uzmete malo na rukavicu farbe. I onda stavite. I onda mažeš. Ha! Fuck! O, ha! Gledaj još šta je to gledaj. Sada to izgleda ovako. Uzmite opetiš malo i to je to. Ako želite još neki tutorial slobodno recite, ja ću napraviti. Evo ovo. Profesionalizam, ej! Treba mi još farbe, izgleda da neće biti dovoljno. Fuck! Spremiti nered koji smo napravili. Fuck! I onda sačekati da se ovo sasuši da vidimo na što to izgleda. Treba sam i obrv. Ovo je tu operiš, onaj ko sam... Čekaj, ti si sad pravi iznenađen pošto snimam video upravo i ja ću ti reći da sam sofarbo, ti kao onak se zanadi. E, alo, ko je to sve? Samo ti ja. Ja sam sofarbo. Ne, seri. Da, brate, rosa. Koja boja, brate? Rozo! Ajma. Boga. Pa što tu? Čekaj, ja ću palit kameru, nemoj se uplaši, glavo. Ha, fuck. Fuck! Na 4000 suba smo rekli, farbamo se u sivo. Fuck, glavo. Sve. Glavo nešto, majice. Znači, glavo. Gle.